Dobrodošli nazad, poštovani gledaoci. Evo, vratili smo se u studiju. Naravno, moja draga gošća Mira Temunović. Imali ste priliku pre otprilike 3 nedelje da je vidite u emisiji, da se malo i pohvalimo, ali hvalimo se i dalje. Hvalili smo se decom pre Mire i sada se hvalimo što se tiče ponedeljka. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, Mira? Evo, odlično. Ste vi umorni? Pa jesam, ali kraj to škole, je tako. Mature. Kraj škole, jeste. Danas je bila matura kod nas u školi. Čuli smo, bilo je čuli smo. Lepo i baš onako ponosni smo na naše maturante. Sad nam prestoje ispiti, naravno, to je onaj teži deo posla, ja kažem, ali mislim da su deca relativno spremna i da će to sve bez problema ikakvi proći. Tako da, a mi evo, znači, prošli put sam pričala u vezi muzičke škole i sve to sad dolazi. Ali pre nego što dolađe to, ja moram još jedno pitanje da vam lične prirode postavim. Dobro. S obzirom da ste profesor tambure, vrsan i tamburaš sami. Dobro. I svirate već godinama i dobili ste zaista divne i nagrade i diplome, vaš CV je pozamašan, da ga opet sada ne spominjemo. Koliko stranica je bilo beše? 11. 11 stranica mašala. Što se tambure tiče, koliko je kod nas tambura popularan instrument kod dece, odnosno kod roditelja, da bi upisali svoju decu da idu u muzičku školu odsek tambura? Veoma popularan. Jel' jeste? Znači, moram reći da je veoma popularan. Dobro, evo, ja imam 30 godina, 31 godinu radnog iskustva, pa u početku to nije bilo toliko. Međutim, zadnji možda 10-ak, 12 godina, znači, tambura je treći instrument. Opa. Po traženju roditelja kad dolaze da upisuju malu decu. Znači, klavir je tu uvijek na nekom prvom mestu. Naravno. Svi bi da sviraju klavir. Mada s klavirom, ja ga uvijek kažem, jedan je pogorelić i nema više pogorelića. Onda je gitara, tako, jedan od drugih instrumenata popularnih i odmah je tu tambura. Znači, stvarno imamo, zadnjih 10-ak godina nemamo više problema sa normama, svi imamo sasvim dovoljno učenika, čak šta više imamo učenike koje ne možemo da primimo, pa onda ili odlažemo za godinu dana ili vanredno krenu, pa onda kasnije se sustignu. Šta ja znam. Tako da, znači, tambura je u jednoj ekspanziji, deca to vole. Naravno, prilagodili smo je i veliki uticaj to što tambura kao instrument ima orkestar. Recimo, klavir nema orkestar, nemaš orkestar klavira. Naravno. I onda taj to dete koje je klaviriste, ono je usredsređeno samo na svoju sobu, na svoju učionicu, eventualno na neki koncert. A sa tamburom, sa gitarom, violinom i svim ovim drugim instrumentima, to je orkestar kao jedna institucija, da kažem. U stvari, model i mesto gde svako dete može naći svoje mesto. Oni koji su malo spretniji, ti idu na vodeće pozicije, da kažemo, oni koji su malo manje spretni, te stavimo na neke unutrašnje glasove gde baš ako i pogreši neće se tako jako čuti, ali u stvari svako dete nađe svoje mesto i svako nađe zadovoljstvo što svira. U današnje vreme, u 21. veku, zaista nema tih problema da li to muški ili ženski instrument. Kako je to bilo u vaše vreme kada ste vi počeli pre 30 i kusur godina i više, kada ste se prvi put susreli sa tamburom, da li je bilo ono, jao, pa to je ipak za dečake, to nije za devojčice da svira tambur? Pa, nažalost, da, tako je bilo. Znači, u moje vreme kad sam ja počela, onda mislim da niko, jedino jedna koleginica što je svirala u orkestru, ali nije išla u muzičku školu. Znači, ja i moja koleginica Ruža Torbaj, tada Vojnić, smo bile prve devojčice, da kažem, koje su upisale muzičku školu. Zatim doktorica Vesna Pavlović, isto je bila ta generacija jedna. I mi smo bili onako malo čudo. Jer je to bio muški instrument, to je bio kafanski instrument, znači to se tako i tretiralo. Naravno, ja sam neko ko stvarno nikad nije želeo da uđe u kafanu. Danas cure sviraju bendovima, sviraju po kafanama i sve to. Ja to nikad nisam. Ja sam bila onaj umetnički tip, ali sam recimo bila prva žena koja je svirala jedno vreme u radijskom orkestru televizije Novi Sad, pošto gospodin Zoran Mulić, kad je rukovodio tim orkestrom, onda me je pozvao na razne projekte kad su bili, pa sam išla i onda naravno tamo, mislim, oni prekaljeni matorci, da ne kažem, ja šta ženska tu traži, ja šta... I ta ženska je pokazala šta zna. Ženska, da, onda u jednom momentu je tako ispalo, radili smo jedan projekat, svirao se bolero Ravelov. Gospodin Mulić je to napravio da, pošto ima 8 instrumenata različitih u tamburaškom orkestru, a tamo ima 16, odnosno više tema, on je kroz 16 tema istih proveo te teme bolera kroz instrumente i sad ta neka druga tema koja se solo svira je trebao jedan kolega, nažal sad je već pokojni iz Radio Novog Sada, da odsviri. Naravno, to nije mogao, on se pobrkao. Mislim, oni su jako dobri bili muzičari, ali oni nisu bili dovoljno pismeni, da kažem. Da, da, da. Oni su na sluh, što čuju, znači,
bilo koja pesma nema problema, ali kad je na note, onda je malo već bilo zaziranje i onda on naravno to nije znao, pogrešio je uglavnom u krajem slučaju i onda je gospodin Zoran bio tako ljut. Nemoj ti više svirati. Miro, sviraj. A ja, ono, wow, šta sad? Međutim, ja sam odsvirala stvarno svoje i znam da sad, nažalost, i to je pokojni Čiča, čuveni tamburaš i sam ovako se okrenuo, pošto ja sedla nazad, kažem, e, svaka čast, cura. Uf, rekao, i tu sam, u stvari, tu sam ja njih kupila, jer su onda vidjeli da u stvari pol, muško, žensko, ne, znači, a ako si muzičar, ako si instrumentalac, onda ćeš da odradiš to što treba. Naravno, bila sam prvi profesor tambure u muzičkoj školi, isto žensko, pa onda srednja škola, katedra, isto sam otvorila uz pomoć profesora, tadašnjeg direktora Balaš Pirištana, tako da, eto, nekako svaka čast, zaista, prolazila svaka sam kroz tu neku fazu. Razbili ste one tabue na kraju krajeva. Jeste. Evo, kažem kasnije, već kad sam počela svoj orkestar da vodim sve to, onda su se tu pojavile curice moje iz orkestra, oni bi band, pa dobro, pa onda je bila prvi band se zvao Korona, tako su se zvale 5-6 curica mojih, pa su one svirale, tako da mislim baš onako bilo. I bile su atrakcije u svakom slučaju. Evo sad recimo La Banda, to je taj novosadski orkestar, ženski tamburaški orkestar, basiskinja koja je najmanja cura, mislim najniža, ne najmanja, nego najniža svira, najveći instrument begeš, to je naša učenica bivša iz Subotice, tako da mislim je to oni rade i verovatno bi ova Korona dalje radila da se nisu razišli u studijama i sve to. Tako da smo imali Pipi band, pa tako imali smo razne oblike manjeg muziciranja, tako da naravno muški bendovi, to je već sasvim normalno da se oni sami organizuju i da naravno tu smo mi da pomognemo, da pripomognemo, da malo tezge nabavimo i sve to, da ih malo promovišemo. Ali kažem, cure, mislim sad da će evo, imaju, sviraju i po kafanama i po restoranima. Naravno, koncertno muziciranje, to je nešto najlepše. Da. I za kafanu treba imati dušu, u svakom slučaju, i žicu i sve to. Svako bira svoj put u svakom slučaju. Ja mislim da je tih 11 stranica zaista malo da vi bi mogli da pišete još više i više u vašoj toj biografiji da stavite. Ali ono što je bitno i poenta vašeg dolaska je taj ponedeljak. I tradicionalni koncert koji je u pitanju? Da. Pa evo, pošto ja osim u muzičkoj školi radim kao redovnom profesor tambure, član sam Hrvatske glazbene udruge Festivala bunjevačkih pisama i tamo sam dirigent dečijeg i velikog festivalskog tamburaškog orkestra. I mi u ponedeljak 28. u 20 sati u svečanoj većnici gradske kuće organizujemo naš sad već stvarno tradicionalni koncert, to je to, da kažem, za kraj neke školske godine, na kojem se mi pohvalimo sa rezultatima koje smo postigli, znači da se to javno svima kaže, prezentuje. Svake godine pravimo drugačiju vrstu koncerta. Nekad imamo goste, pa onda recimo jedne godine nam je bila glazbena škola iz Požege, bili su gosti pa su oni svirali, pa onda napravimo razno razne kombinacije. E, ove godine smo odlučili, pošto imamo ukupno osam maturanata koji, nažalost, ili možda na sreću, završavaju srednju školu, ali meni je nažalost zato što će mnogi otići, pa neće više biti članovi, ali ovi koji ostaju, ja se nadam da će ostati dalje članovi našeg orkestra. Pa smo onda odlučili da napravimo i koncert da nazovemo Veče sa solistima. Znači sve su to deca koja su išla i u muzičku školu, nažalost nisu nastavila dalje muzičku školu, nego su u gimnaziju, imamo gimnazijalce, pa će oni se predstaviti sa svojim, sa pojednim komadom koji prati tamburaški orkestar. Naravno, svake godine mi kao tamburaški orkestar pratimo i maturante smera tambure i od pre dve godine, tri godine koliko, počeli smo i etno pevače, znači maturante etno pevanja u školi. Tako da ove godine imamo dve, to je Ines Bajić i Violeta Radić. Njih dve će na našem koncertu se predstaviti kao maturantice muzičke škole. A osim njih, Tereza Marjanović, Davorin Horvatski i Matija Temunović će se kao maturanti gimnazije, a naši ipak dugogodišnji članovi i solisti predstaviti kao solisti. Naravno, osim velikog tog festivalskog orkestra, bit će i Dečiji tamburaški orkestar koji će se predstaviti sa svojim takmičarskim programom i još po nešto. Nešto smo pripremili, pa sad tako malo pravimo i neka iznenađenja za
za publiku, to ne znam, imamo jedan meksički Bravo. Ples koji smo napravili scenografiju, ali sad to ne smem da otkrijem jer onda će biti tajna otkrivena. Nije ono izrađenje na kraju krajeva. Uglavnom, rekvizite smo nabavili i onda kad imamo probe u orkestru, onda to prvo moramo vežbati jer onda nema još mama i tata, jer kasnije dođu po njih pa onda ne smemo. I onda smo juče imali baš probu i tamo ćemo početi, a oni meni ovako očima nešto, šta je? Ja se okrenem, vidim neke mame, aha, rekao, dobro, sedi, onda nećemo scenografiju, onda ćemo. Tako da, eto, znači, radi se sa decom, recimo sad ta neka ideja toj scenografiji, to su deca predložila. Miro, ali može? Pa može, naravno da može. Znači, sve što nije bezobrazno, što nije vulgarno, što nije nepristojno, sve može. Mislim, zašto da ne, a hoćeš ti to nabaviti? Na ta nabavić onda, hvala Bogu. Gospodi Kinezima, pa onda možeš svašta i pojeftine novce da nabaviš da se ne daješ u trošak. Uglavnom, eto sad, tako da i te neke rekvizite smo pripremili. Bravo. Naravno, pripremili smo i poklone za naše maturante. Znači, svi, bez obzira da li će svirat kao solist ili neće, znači svi maturanti koje ove godine, na neki način ćemo im ovim koncertom i gestom, tim malim poklonom, da im čestitamo maturu, da im poželimo sve najbolje u daljem životu, da ispune neke svoje, kao i malo pre ono, znači neke svoje želje, težnje, jer neki će ići za Beograd, neki za Novi Sad, neki Osijek, neki tako, na razne mesta. I zanimljivo da će se sa jako različitim zanimanjima žele da se bave. Znači, to je u ponedeljak u Velikoj Većnici gradskoj kući. Koliko sati? U 20 sati. U 20 sati. Ulaz je slobodan? Nije ulaz slobodan. Ima karte. Ima karte. Karte se mogu rezervisati na broj 063-80-87-836. To je kod profesora Vojislava Temunovića ili na sam dan koncerta tamo u Velikoj Većnici. Cena je 250 dinara. To je dugogodišnja naša cena od koje mi ne želimo ni više ni manje. Mislim da je to je sasvim jedan skroman iznos koji svako može. Mislim, čim, ja uvijek to pričam, kad porodica dolazi, znači to je dvoje, četvero, petero ljudi. Ako ti njima naplatiš 1000 dinara kartu, pa niko za 5000 neće doći. Ovako za jednu crvenu 1000-1200, pa doće. Mislim, to danas moraš i to gledati i taj neki moment ekonomski, a da ipak nije baš za besplatno, onda je to ulaznice su nam 250 dinara. Puno vam hvala. Hvala zaista vama. I svaki put kad mi dođete uvijek donosite neke divne informacije. Nadam se da je sljedeći put kad budete došli ćete doći sa nekim još divnim informacijama. Oču. Sad ćemo malo, samo malo ćemo da odmorimo par dana i onda počinjemo pripreme za dečiju smotru koja je u septembru, početkom septembra i za veliki festival. Ma doći ćete vi ovdje. Doći ću ja, bez problema. Onda. Puno vam hvala.